Slušaj, stani, stoj. Stanko, pazi, ako mi prozove, nisam tu, razumiješ? Ako mi da keca, ja sam najebo, brate. Pa vidjet ću šta može da se učini. Nemoj da me zajebeš, molim te. Odsutni ko su? Isidora Mihić i Emir Pajkić. Neko još? Ne. Ne. Svi ostali su tu. Dobro. Onda da pitamo. Da vidimo koga. Da. Aha! Novica Marjanović. Dođi, Novice. Dođi da se malo ispričamo. Hajde sada da čujemo puella pulhra. Deklinacija. Sise, ti meni kurac po deklinaciju! Ali! Tebi, bol, tebi ću kiču da polovim pičko ciganska! Cenu. Ovo mora biti sankcionisano. Naredit ću da ga administrativnim putem udalje iz obrazovnog sistema zemlje. Profesorka? Da. Pa hoćete li da pregledate domać? More marš u pičku materinu! Vadite papire, kontrolni! Daksi! Vidi, ciganče! Ciganče sam malo, krećeno u belo. Zdravo, Novice, pa to sam ja, Stanislav. Što kažeš? Pa kažem zdravo. Pa ne razumem romski, bre! Jeli, ciganče, za koga ti ono beše navijaš, a? A, za rad. Za rad, a? Ajde sad ti nam lepo da pevaš Radove pesmice. Ali Novice, ja... Ne znaš Radove pesmice! Rade le... Ubiti. Ništa. Nemoj ni da se prijaviš. Mislim, šta je on? Ko je on? Šta? Neka budala s ulice? Novice, ti si genije za matematiku. Ja mislim da je sud da izgubiš jedan minut vremena na njega, kamoli godine koje te čekaju po sudovima i zatvorima. I Novice, slušaj me, nismo svi jednaki. Jeste li ti svestan koliko je redak taj talent koji ti imaš, a? Samo moraš da radiš, ej. Moraš da ga razvijaš. Ja ti mogu pokazati sve što znam. Ali, profesore, šta ali? Hoćeš da protračiš svoj život zbog malograđanskih predstava o moralu, a? Novice, gdje ćeš? Što se desilo? Ne mogu sada pričam s tobom, brate. Izvini. Na što to ličiš, čoveč? Izvinite što vam ometam čas. Novice, jesi to ti? Profesore, puno sam razmišljao o vašoj ponudi i rešio sam da neću da vam budem dečko. Molim? Neću da ti budem dečko, alo, jesi gluv? Mislim, doživljavam te na taj način. Ti si super lik i sve je to okej, ali... Jebri ga, ne doživljavam te na taj način. Novice, smiri se, šta ti je?
E, recimo, možemo da budemo prijatelji. A? U stvari, ne možemo da budemo prijatelji, ne možemo. Jebi ga. Zato što si ti jedna izopačena pederčina! Poslušao sam vaš savjet, profesore. Nisam se prijavio.